šat koji te To vedi kad izgleda. igramo ja i Dunij. To formula. To igra. Šta? Igrao sam solo squad. Bio četvrti. Dovoljno. Čak sam imao 2 kila. Aca igrao solo squad, imao 2 kila i bio drugi. I 2 kila, ja sam imao tu partiju 6-7 kila, bre. Lud. Sorry, imao si više, tačno, ti si ubio tamo trojicu, dvojicu. Trojicu sam ubio na početku. Onaj tim što vas ubio sa trapom, ja sam ubio na početku. Pa da. Ne, kliknuo sam slučajno na Save the World. Bar, ono, 5-6 kilo sam imao tu partiju. E, sad dok čekam u Danile da vidim, ja sam imao neki trap. Gde je taj video? Jer ladno sam mogu mu stavim trape kako sam ga srušio dole da padne na trapa. Da, ako Danilo, si kupio ovaj Battle Pass? Ja sam kupio sam Battle Pass i pokušavam da se joinem, ali ne mogu se joinem. Co? Kurac. Kurac ću ja da vidim ovdje kad ovaj Spectate ne pogađa inventar. Te lebati... Ajde, remake-o. Neću da remove frienda, nego hoću da leave party. To je izuzetno pametno od njih da stave jedno pored drugog. Kako nije? Fire party. Join party. Pa što si sad dojeno kod mene? Puff. Puff. No, ajde, Lekiću. Squad, Kobe. No feel. Hoću ja 25 evra. Fortnite na G2, 25 evra. Koga da ubijem za 25 evra? Nije loš ovaj harvesting tool, ja. Si uzeti Battle Pass. 1500 košta, jebote. Si uzeti Battle Pass. Jesam. Al hoću 56 level. Čekaj, šta se dobija na 56? Hoću ja, neću 56 level. Zašto ćeš 56 level da šljavstiš na sve strane? Pa da, Sparkle, it's Sparkle time. Dodaješ položaj na kilometar. Ja hoću 21, ništa više mi je treba. Šta je 21? Ženski vitez. Ej, ideš max level. Boga mi, ovaj ACDC nije loš. Kaki bre ACDC? Ima na 63. ACDC i Harvesting Tool. Da. Gde je 63? Red ja pujaco. ACDC, vidiš što slavno zove ACDC. Dobro je koliko put rada red ja pujaco. I ovaj dent na 49-om nije loš. Taj dent na 49-om izgleda retardiran. Odličan je bre. Ja ne mogu ni da vidim na monitoru. Njima Excalibur. Excalibur je pobedio. Excalibur. Ali Excalibur. Yeah. Uzeli smo i ja i Duni smo uzeli Battle Pass samo iz razloga zato što će sljedeći da bude za Guild Money. A da, glasam neke snimke danas po YouTube-u kao predviđaju da kad izađe, to je kad se završi ova sezona da bude naj, PV mod free. Zato će budu sljedeći season pass ovdje za par. A, pa ima logike. Jer kad ono, PV će bude free i ti da daš free mod na kojoj možda zarađuješ ono, da kupuju battle pass ljudi. Šta je taktika? Zbočvara. Ne. Ajde, pitam još jedan, šta je taktika? Salty Springs. Ozbiljno. Ozbiljno. Jaaa. Da li ste spremni da umrete? Jeeeeee. A, čekaj, da space nije to. Jebate publika. Ovo sad ti spremni, jesi, gdje sljedeće? A, na kuću na koju može sutim, ma jednu zadnju tamo što ima dvorište. Na onu zadnju tamo što ima dvorište, ima svoga svakodnevnih ima dvorište. Svi slećemo u nju ili neću pojem preko puta baš koliko. Ovdje, a? Neko je pored mene.
lik vam ušao u tu kuću iznutra, da znate. No, idem ja podalje, ja ću vam ići. Kako je pao, kako brzo. Na donjem spratu... Što ste mi ostavili? Na donjem spratu samo municija. Na gore, na gore ispod krova ništa nije bilo. I dalje samo municija, znači puna kuća je municija, možda i gađamo municiju. I sad trčim na ovu ovamo demarker, to je jedina kuća koja je ostala gdje mogu da odemo da nađem nešto. Ono tamo skroz levo je lik se teo. To ti se joj trap! Jesam, ja sam se trap. Uplaši me jebati. Rekao neka budala uletela i se joj trap, ja još uletela. O, najzad ruž je zelenija sa auto. Plava, action pump. Bar nešto ima me jedno. Zvuk će čest. Što ste me stavili? Što ste me stavili, on ima i shield, i legendary, i sve ima. Pa da. Puca i se. Puca se tamo s nekim. Gdje bre te čest? Pa nije negdje dole. Budim ladral. Tu negdje uz... Evo ga tu iz gore, majku. E, su ti repetirao šat? Pobegao sam. Nisam. Dođi ka nama, ima trap. Pa ne mogu, evo te, svi su ovamo. Čedim, čekaj, ja ću izađem kao da vidim, ali ima neko? Evo ide prema meni, na krovu. Dolazi ka meni. Daniele, nisam si vidio ništa. 61% sam ti skinuo. Vidim, skinuo 61%. A što niste došli? Nije mi jasno što ste u drugu kuću otišli kad znate da je lik ispod mene. To što nemamo ništa, Lekiću, svi na isti sprat, umremo. Kako bili ste u kući, kako nemate ništa? Pa ste, on je ušao od dole pre nas. A mi svi da satimo sa krova. To jest, uđemo sa... Bre, vi i vas dvojica ste bili u drugoj kući. Pa pazi, ako Aca prestane da radi friendly fire, možda i da ubijemo nešto. Ima SO plus... SO plus bonus event... 15 dana. Slušaj, zadatak... Ako budeš prekinuo da mi izlaziš na nišan, možda i neću otupiti. Zadatak za moj quest. Hoću da vas vidim u top 6. Meni treba u top 12. Meni je to onaj battle test quest. Ne uđeš u jebeni... Koliko mi se sviđa taj tvoj... Koliko mi se sviđa, Lekić, taj tvoj skin. Znači, taj tvoj skin je... Odličan. ESO plus je na ESO. ESO plus je na ESO. Da, free trenutno. Ne znam free. Do kada. Da, trenutno je free, ne znam. Ima, nisam. Koliko dana i do kada. Generalno nisam ne znači. Uđeš u nove zone, uđeš petovište. Kao što reče Daniel, ništa mi ne znači. Ja bi ulazio. Fortnite. Ovo je najčistiji PvE. Ovaj, s ovom kapu. Šta bi ti bilo Fortnite? Da mogu igram Fortnite PvE mod, ne interesuje me neće. Ako bi mogao prodati, ako bi moj account bio bi nisu. To vjerojatno možeš, što ne možeš, za 50 evra. Od više sam vidio. 50 evra mora ovaj account bez ičega. Account sa DLC-ovima sa 6 CP-a sa likovima sa kurčima, palčima. Ja sam od nekog razloga iskočio. Da, zato što smo blizu mi kućice. Ja sam htio, ali nije da skočio, on se ponovno kod iskopio. Iskinuo je to katan. Ili ga stavio li marker i nijedan od njih nije došao do marker. Ja sam morao po ovaj čas da sletim. Ja... Da sad kako ću siđem dole, nemam pojma. Vrati, ja uvijek sletim ovdje. Dve kuće i ja obično odem u vamo u ušu. Dođem kod kuće. Pustim tebe i Dunila djete, dumete na trap, pa onda dođem. Vrlo pametno.
Sada imam bilo ponovno Spike Trap, ne znam da ga stavim odmah u kuću. No jok, čuje ga za kraj. Ne, da mi smakneš, jel? Znaš, čuje ga za kraj, da. Ono, ako dođemo u neku situaciju... Ja ću tijela da poginim. Muš u pičku, majte. Pratiska je super, kad uzme to uglajdeš. Ija. Treba mi slurpi. Imam šatku. Cash kolica, sniperica. Imam šatku, ja si dvije tri bombe. Imam šatku... šatku, ovaj kako se zove, M-ku i snajpericu. Imam kurac, još jedan. Da pazi, zavisno ti je od veličine, možda se plaši od toga. Istraži obetu. Jedino što mi nedostaje u ovoj igri za razliku od Turbogula je autorun dubi. Treba me nekić. A on još tamo. Znači idemo prema njemu. Autorun... Je li vidio lekiš onaj snimak gdje si back shotovo lika? No vidim. Ne znam da li je vidio taj deo. Taj deo, rekao sam ću napišem description best party da stavim vrijeme da se klikne samo. Ja mogu te li dodati u Afriku dok sam ga ja provalio. Ja počnem si naočaj ponovničku. Ovo je nešto se zanedi tamo. Sam si joj naočaj godinu i pol dana lame put. Ili možeš. Sam si joj baš pod de toga. Sam vidio od Lekića. Ne znam gdje to vidio da radi. Evo ti ovo. Ole! Lekić u sredini u kući. Bija ovo u životnici. U ovoj kamenoj kući nema ništa. Ali ništa! Ja bi htio da istražim ovu kuću iza kamene kuće, ali krug je u pičku materina, treba krenemo prema krug. Kaka je plan? Još nisam vidio. Ovako lošlo od... Imam Pleasant Park, gdje se pucam s nekim. Tu nemam ništa. Kako kađeš s njim kulicem što se znaš? Onako... Prišunjaš mu se leđa, ovdje u Pleasant Parku... Parku se već klali građana na sve strane. Ako nisu još uvijek tu. Ništa, pratimo ovog vođu. E da, si znao zove danje ove. Gdje koje? Leba ti. To sam danas vidio na YouTube. Pa da. Koristiš ove hidrante za jumpove. Dajte loptu bre da šutam. Da ima loptu tu. Samo bi trčao igrali futbol. Tu bi ostali. E, neko lupa negdje cepa. U ovom pravcu. Eno ga. Eno ga. Gdje? Gas station. Dva. Sad kad te nisam rošao. Levo od mene, Danijele, levo od mene. Eno ga. Evo, pojde. I ovamo se rezuju. Trči kod daca, trči kod daca. Ona trči preko daca. Gore ne probu. Nemam kako mu priđe. Pa sad gradi. Gore ne probu. Ovo je dole. Ajde, sad se rezuju. Koga, neko ga snajpo? Ja sam ga snajpo. Danijele. Gledam gdje si. Ja pokupim. Evo može. Eto ti loot, jebote loot. Ajde u podrom dole, ja se sakrijem.
Šta se taknemo, treba... Krug. E, neko puca, neko puca. U što puca, bre? U nas! Ja čuo nisam. Odakle? Nije. Ja znam, čuo sam mece da proleću. Ćup, ćup, ćup. Evo, ko će neko skopo onu pušku. Moću ja, ako niko neće drugi. Imaš snajper? Imam snajper. Pa šta će ti... Trčite, trčite, krug! Šta će ti puška? Dobro, daću ti kad stignemo tamo, ajde trči. Ako stignemo tamo. Pono neko, bar ove bandaža, 2, 3 djeta. Imam 13 komada. Imam 2. Preživat ću, možda. Imam i 2 mala poca. Mogu da daš jedan dan. Posle. U, daleko smo, evo. Ja medkicam iskoristim. To ne bolo da preživimo ovaj prvi klub. Baš ako budete lov na heltu, staneš i zabandažiraš se koliko da to pomoći. Gleda, ako imaš bandaž, uzmi bandaž, učini se kada malo brže trčiš. Veliki grad. A ja sama. U samoći. Pogrešno bez paca. Jo, trap, trap. I često ovdje, fuck. Jeste. Dobro mesto. Uzi se trap. Da sam mogu da uzmem u svoju. Ja moram se zabandežira malo. Ne vega neće stignu. Mada možda još. Evo. Neću, idem od breda. Od smrta. E sad, delite malo. Delite malo te bandaže. Gdje imam ja? Evo ti pola. Evo poto je. Tri verovatno. Daj mi onaj asalt sa tolom. Daj mi bre bandažu. Evo ti bandaže. Evo ti ja sam. Daj ti mi jedan bandaž. Ajde, pomerajte se, i onako smo i dalje u bar. Najpiči. Daj mi i bandaž. Da. Ali imaš jedan. Trči. Vidi ga da je ovog. Sanja, krug kreće za 50 sekund. Opet sam mora da trčim oko tjati. Ali kako sam snajpao ono na krovu, samo glavu sam i vidio. Ja sam i cijepao ove stepenice što me prve pobegne gore. Gađam bombama. Ne znam da smo ih ubili sve ili jedan pobegao. Sve smo ih ubili, ono je zadnje što sam snajpao, pala je odmah mrtva. Onoga jednog sam danao, to je pobegao unutra da ga ereže, što se pase popar krov. Jednog ste vi danao, ali ovdje gore. Koliko ima te kjeva? Imam jedan. Levo, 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 ću, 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 ne. Debro, ja ne vidim ništa. Jedno su dva lika tamo. Koordinata. Evo svi su promijenili sad. Što se pucaš, Lekiću, daleko su. Samo da ih zaustavim. Da. Jako pamet. I mi te trčimo u krug, ti još zaustavljaš da se puca. Ovo neko gradio sad ili izgleda? To su oni sada. Krug je krenuo, samo trči. Raš. Pucaju pedre. Tu ispite. I kod to drveta na 160. Pogodio sam ga dva puske, da sam učinu malo. Imam bombe.
Gde su? Kod mene nisu. Ja sam iza njih, ja mislim. Jedna su lojao sa snajper me pogodi. Na... Iza mene su. Da, ono valim. Stani, stani. Po jedan iz druge strane pogodi. Iza drveta, da nagnem, auuu. Koja glupost, jel uvek mora jebeno da se trči u pičku mate? Došli. Se šuljaš pička ti materina. A ne, gde ću da se sakine više jebate. Bež ne, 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 ne. Ja sam mrtav, imam 8 hrsta. O, pada, ovo, ja sam mrtav. Aaaa! Ne, nisam stigao, stavim zid, stavim zid! Grade se ovom desno od tebe, da ne. Ima džan. Play za dva nismo mogli mjesto još odmah. Alo. Viš kako mi drago što sam ubio ovoga što misle da je bajasa što se šunje iza mene. Da. I'm just gonna attack until, Da, ovaj deško pršti što mi je bio, a? Šta on? Pršti, a ovaj deško pršti što mi je bio, a? Sredio sam nudle. Mora skačemo negde da ima loot. Za sve. Sve, aaa. Gde si ti bre bio ovih dana? Ja i Duni se bili navukli na TV ko mladi majmuni. Gledali smo 2-3 dana za redom bez prestanka. Da, bio sam u Petrovcu, nisam ponovno tastaturi iz BG-a. Brzelo me kupujem drugu tastaturu. Zato ješ kod lajka da uzmiš za 200 dnjera. Pa mrzlo je. Nisam se treznio od Svetog Nikole. E da. Pa i tako. Ono, preko dana odem na kafu, uveče gledam neki film, pa izađem do kafane, pa odem do grada, pa na kafu. Si vidio Jolly Roger Glider? Ne znam. U šopu. U šopu? Da, ovdje u item šopu. A, dobro je. Prodi rečeš. Nešto sam pogledao da ovaj... Fortnite ima cross platform save. Mogu da igram na Sonyu sa ovim saveom. Nice. Ali nema cross platform servere. Kad igram sa Sonya, padam samo sa likovima protiv Sonya. Vi me vidite u friend listi, piše da sam in-game i ima joystick od Sonya pored. Ne možda me invite-ujete, ne možda me whisper-ujete. Pa šta onda da te igrajmo? Pišete SMS. Što dobiješ? V-Bucks 100, 200, 30, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 i dobiješ 200 od ovih. Free to play. 1200 možeš zaradiš. Ako odradiš celu sezonu. Sljedeći tier dobijem ovaj pickaxe. To je full sex. Full sex. Bolje nego običan pickaxe. Tako se radi.
E, su svi tuna, a? A, Leki, čekaj, sad će se vrati, on možeš da klikne. Startuj! Lekić viče startuj, tako da startuj. A Trifun otišao. Tu su Aca i Lekić. A tu su pa Danijeli preparatiču on... veći. Čekaj, vidim možda će. Stani, ne izlazi, ne pa canceluj, stani. A. Pa ne mogu da canceluj. To što nas ubačio. Piti ga, pa će neka upadne na, na, ovaj, na Discord. Možda će Duni da nam upadne. Čemu pričate bila iz dvojica? Član Šiba. Opa, može. Duvan čovar. Pošto kilo čoraka. Dvesta dinara. Kaže, Pera bio u Holandiji. A, zajebava Gio kad Gio otišao u Holandiju. A? Ćemo da livujemo, pošto će Duni da... A će poginuo brez, možda. Hm? Hoćemo odmah. Odmah skada. Slušaj, Pera bio... Da, Pera bio u Holandiji kod Gije. A da je bavo Gio ide u Holandiju, da jebe babe tamo za par. I Pera dolazi kući kod njega, a živi kod neke babe. I kako ulazi, baba mu kaže, e, kao Nemanja, za onih 10 evra poslije ću ti dam što ti dugujem, kao. Kaže, Pera je umro od smeka. Čekaj, čekaj, čekaj. Vem da ti slušalice pa ispriča ponovo. Alo. Hola. Alo. Ajde, ko šta treba? Sretni praznici, nova godina, sve. Hvala. Bliži, daje. Hvala, kaže, hvala, takođe. Gio otišao za Holandiju, znaš. I Pera ga zajebava, ide u Holandiju da jebe babe. Uh-huh. Sada Pera otišao kod njega na nedelju dana. Uh-huh. Dolazi u kuću, a Gio živi kod neke babe. I kako ulazi u kuću, baba kaže, Gio, e, Nemanja, onih 10 evra što ti dugujem daću ti kao sutra. Ja, zakopa ga baba iz mesta. To je ono kad umeš. Evo društvo, sveći nova godina i praznici. Ma ti već imaš šio. Ej, aj sabrite na brzinu. Se bijemo s nekim? Ubili smo nekim. Thank you. Je li uši dalje? Uši si. Sad ću dalje. Pa napolju je žurka. A uši napolju je sadio. Uveno ga! Stavili neko ružje u kutu. Vidi ti štaga ih je ovdje, jemo tebo! E štaga ih je nego snimaju ružje, ja nemam. Am, ja i dalje. Sada. To je to. Čiš da sedmi za to? A da, super. Super imaš indivno zmiče. Ni znaju. Zato što je htjela da im da na kraj godine, oni su se bunili, neće pred odlazak na raspust da imaju test. I onda ona rekla, ok, onda kad se vratite. Upali dan. Duni! Evo mene. Jel' si tu? Tu sam. Treća nova godina, praznici i sve što ide. Uskoli. Sve što prošlo. Takođe, evo je to. Uskoli smo čestiti. Posle si ja drogiram. A ste gledali onoga šta ti kaže za Uskrs? Ti, ne, ti imaš dugu kosu, zbog toga kaže da se li gledaš. Ono još što jesi, jesi ličim narkova. Ali ne, ali ste gledali? Ste gledali onoga kao šta se kaže za Uskrs? Ne znam šta bi šta. Ja, mislim da ja sam to najstariji. Uči mi poznato. O, onaj lik kad ga pita, ona riba kao šta se kaže za Uskrs. Kaže se Uskrs Karsas. A, kako molim, Uskrs Karsas. Skaj se, a, Kristo se rodi. Sećam. Da, 14. februara, mislim. Ali to je taj fazor. Aha.
Ne, ovo je gore. 14. februara, 8. marta. 8. marta. Vidi ga šta neki lik u neku retardirani dance sa muzikom. Ono što vrti rukom i cupko mesto. Aha. Neka battle muzika šta je ovo. Gdje skači? Kogoda je stavio makijak tamo. Ima previše ambicije da će vam stignuti tamo. Sada to nisi. Ko nije skučio? Ja ću diskonekno. Dozme ko nije skučio. Vekće. Lekić u dečeš. A, razočarala me šupa. Ne čuješ se i dalje. Paci mi ten skok. O, ja sam mrtav. E, sad vas čujem. Imam bukvalno paket. Baš sam dole. Lik mi je bacio dance bombu i skinuo mi je 98% health. Zafavno spasen dunia. Ovo dance bomba je opet. Dance čužak ti ne damage. Nema ga lika, nema ga lika kacao. Ja sad ću ti ih upucao s pištoljem. Aj, ima šok. Bombu ima! Ma jedi gona da ti bombama kako ih imaš. Meanwhile na drugom kraju mape. Sve na tebe, idu prema tebe, Lekić, samo da... Evo, ko se ti letiš. Ti se zadare u rbi. Spike trap, stavi spike trap dole! Stavi dole na vrat. Gajiš po Lekiću. Ili tu stavi. A gdje će tu? U čaša. Na vrata. Na vrata. To je na ulazi. Što tu je ljepo? Vidi skill. Tu. Da si stavi. Hvala. Če ne dobi. A to tvoje? Mi čujete? Čujemo te sad. Da se čuješ. Kreće ti krug za 50 sekundi. Da ja stiskam M konstantno da im mapu. Oće. Oće to oće. Vidite sve na Lekiću. Ovaj put. Lekić carry. Ovo šta ti je. Vište šta daš. Neće ne dođe ovde. Pošli na tu stranu.
Moji match statovi. Damage taken, 210. Damage taken, 255, damage to players, 43. Imam 0. Našao sam sve. Damage to structures, 165. Dobre. Čekaj, damage to structures, 420. Jebali smo dana i strukturama matra. Eno, ti ispod tebe, Lekiću. Neprijatelj prelazi reku. I desno od njega isto još jedan, desno od njega isto još jedan. Tu ti pretrčali ispod tebe. Eno ga. Eno ga jedan, desno. To su njih dvojica. Da, to su oni što sam sam spobjeli. Bravo. Uuu, još jedan. Imaju štit, imaju sve. Svi imaju štit, jebate imate. Koliko je revolver bio, ovo je strašno, majke. Revolver je OP. Vidao sam lika si popuknuo si ga dva puta i nokovo si ga. A draga, pogodiš. Preko shielda sam ga nokovo. A da, ne, to i dalje izgleda izbacuje iz partija. I'm ready. Ready. Zašto da li izbacuje iz partija? Evo jedan picture za naš situation. Gde šalješ? Nigde još jer meni Facebook. Adresu. Postavim u chat. Messages. Opa! Da. Njih stoje da leti tamo. Više ljudi na to može pucati. Nema ga puno ni šanse. Misliš šta ga leti tamo? Kažem ti, nema ga puno ni šanse. Nema često, ko će dođu... Gde ćemo? Njih 300.000 ovdje se. Ne, stani! Ne daj da padne to. Ja nemam ništa, imam slurp jer se vaćeš. Znači da je malo da malo. Ja sam mogu ga gađam slurpima da ne. Mua, nema municiju. Ne. Liko mi ubio i ostao za tomu na 30 HP. Zato što sam ga klok... Pukao sam ga jedan put sa 60-70. Ja i Duni smo ovdje izginuli. Ja sam imao slurp i shield. Ponovno gledamo Lekić na drugi kraj mape ga posljedio. Ja sam Lekić, zato što Lekić se separatiše. Lekić u separatoru. Gukni.
Gde? Očekivao sam da će kažeš... Šta radiš, bre? Jeli, bre? Ne znam. Glumi goluba, stvarno. Bar proizvodi zvuce, Lekić. Znam da je. Zvonč pet. Gde je jebat? Čekače, znaš da je? Mislio sam da se prekrio to iz ormara. A pa će na kuću. Evo kako može da ga nađe, on će se ušli cijelu kuću. Imam podrav se sve kvije. I sad sliđa. On pio. Uvrlo toga tiš. Umri Lekiću. Trči na drop. Ignoriši sve samo na drop trči. Kažem. Sraješ li? Ostavljam lančpe. Kaka launč? Ti moglo padne na glavu tu bi. Gdje si ga pokupio? Nešto drugo epic si bacio. Mavaj. Ne znam šta će ovdje pokušati, radi šta ne. Evo se popijem potpa da se bijem. Ali si ti počeo da skačeš bez ničeg u ruci i da pucaš. I onda si skontao da nemaš ništa u ruci i stisao si dvojku. Redi. Srede sam htio da sletim, svi su sleteli pre mene. Znači, ne vedem. Ljudi, meni je quest da uđem u top 6. Gde? U skvodu. Bilo gde? Znači, Aci damo belu pumparicu, i to onaj pump shot, i mi svi ostali umreli. Aci pump shot, i to je to. Mi možete krijemo u nekom čvašku mapu. E, sad pratite moj lead. Skačem odmah. Jebiš. Ova lokacija je previše prometna postala. Imamo desu.
Okay. Skači on. Odmah skači. Idemo u svoje stvari. Pazite, jedan... Neki će nešto pogrešiti te. Ka Pleasant Parku. Dobro, stavio si na marke, rekao si iskočio na drugu stranu. Nisam ja stavio mark tamo. Bože, ne. Ja sad idem da se ubijem, again. Dobro, ovo su ne partije gdje se zagrevam. Ali došao još neko za nama, Danilo? Nije. Nisam uvijek uopšte. Bio sam oduševljen time da je Lekić otišao. Pa rekao sam, idemo u Pleasant Park. Bogom ljudi! Hoću kod tu. Hoću. Pa te, jup, ne znam. Hajde, malo ne hoću. Da, nećeš ti tvoj. Neću. Neće kaže. E, imam pump shot da ti dam. Imam ja beli pump shot. Gde si ja to? Što Aca mrtav? Aca se ubio u okean. Što si se ubio u okean? Ja vam tišu na jednu stranu, ja na drugu stranu. Ajmo prema Lekiću, Danijela. Če ga nakon da uspiti. Ako preživi, da li ne dugo. Ovo je jako pedek zbog. A, pusti, morao poginu. Još smo u krugu. Još smo našli dve pumpshotke, mogu zidiš ko Terminator sa jednu ruku, drugu, drugu. Zašto Adidas ravi Dragon Ball team patike? Friza i Cell model likom. Ne, ne. O jebate bog, mršupi. Ovdje otvorena vrata, da ne? Ovdje su otvorena vrata. Pa nemoj ideš tamo sam. Ja sam ovamo imam kuće za lupovanje. Koliko leki zoveko? Ne znam, ali da idi kruga. Idi ivicom kruga. Imam svašta, imam shield da ti da, a ima shield. Idi ivicom kruga, samo u krug ima luk, ima sve. I polako će stivno do leka. Ali imaš oružje? Imam M-ku, imam pump shot, imam SMG zeleni. Odlično. Ja sam tu ne idu prilike manje više. Vrata zatvorena, krov nije i cepan, ovdje moguće da nije bilo nikog. Ne da da rotiram kameru u spektetu. Thank you, Miškić. Ljubo kako ne predio Lekić. Nije bilo nikog ovdje ništa nije lukavano. Ne, ništa ne gledati. Gor. Čibre. Čo, drop, ne gledati. Eno ga tamo. Jes.
čak i mene. Nije baš blizu, kako se očeo trčimo u tom pravcu. Ima si zelenu automatsku šotku ovdje dole. Uzmi ako imaš mesela. Znači uzmem isto pištolj, onako mi ne treba. Pištolj. Ma, da dropu, čak imate. Čak imam gdje si tiš. U sljedeći se odsek gdje je također otvorena vrata. Pazi se, nemoj da uveđeš bez mene, čekaj. No. Čest, Lekić. Podrum je bio, znači da nam idem džabe. Ne idemo u kuću, uđi u kuću. Thank you, father. Uuu, nice. Če li imam po taj loot? Ah, to je loot ono za dva puta. To je joj lijepo malo da loot. Jer ovo u tom pravcu, najde bio. Evo ga. Nije još loota. Šta je spodujem, a? Iđeš tamo i sam žeš. Lekić našao 300 potoje. Guardian snipe. Vidjeno ti je nema materijal ni za lek. Zapravo sam našao izuzetno dobro stvar. Šta si ošto lutao, ovo nisam ni vidio. Epic, onaj... Sa zoomom, da. Hajde idemo vam okrug, ima kućice za lutovanje vam. Gdje ste vas dvića? Idemo prema Lekiću. Lekić je kod farme. Pazi, ja idem napred, ti kri za mene, ako vidiš da pucaju na mene, ti ih pobi. Dobar plan. Pa ja jednako nemam oružje, neko je dobro. Ne možda ma. Idem kao mes. Čekaj da nam treba mi malo drva, čovječe nemam za štit, da napravim ništa. Kada ovo neki će kako uleće u ovaj grad ovamo, pa kontam može bak da se čeka pa dolazimo svi zajedno. Ja ne može, nema kad. Šta je ovo? Ju? Ju, čas. Hvala ljud. Eto ti Daniel je stikao malo pre, SMG bandaši. Aha. Taj SMG je bolj od ovoga što ja imam. Jeeo. Ok. Naravno Lekić na minimapi. Ovdje je krop srušen. Evo ga, evo ti ga lik Daniel. Gdje bre? Ispred tebe! Ovo je Duni. Ono piše. Mislim neko drugo. Ovo još ovaj se... Ovo se da mu pucaš Daniel. Viš i na Lekića ne piše. Da nisu bili neki Markovi za partiju. Nema ništa. Ovo je izlutovano sve. Tri puta u krop. I ko je failovo u partiju, zapravo Aca failovo u partiju. Totalno. Ono će sam da igra. Sam da pomp shota. Ja treba da uzmemo prvo mjesto. Ja da kažem Aca Aca. Od sad te žrtva lokalno za... partiju. Što bi si ja bunio, dobijem free win. Nisam ništa radio. Još kad bih ubio, što pobeđiš pa ima neke. Nemo se odlučim koja od ovih dva SMG-a da koristi. One sam tim ušinačan ili bez. Sa. Koji ima veći reality, naravno. Ne znam, gdje piše to. Damage 30. Valjda vidiš... Damage 18, damage 15. Onaj s poljušačom ima veći damage. Njegu.
Ti gledaj, gledaj. Dobro, ruši drva. Šta vi radite tu vrtići u krug sada? No, gledamo neki će što radi. Duni vam negdje pozadnje ostao, kada budu na vatari će ga ružna. Znam šotka, nego to uvijem. A šta da me navate kad su tu ovi moji? Evo ga danas na brdo. Je šta da me navate? Snajper. Šta će me navate kad Daniel je tu do samo treba, ja sam ovdje samo kao Đule. I Daniel odmah pogine za to. Daniel ima zoom, ja ne, zoom. Bez zoom. Ja imam SMG. I quest da ubijem nekog s MCG-em. Rerolik. Ubio sam jednog već. Imam još jednog. Znaš šta je najlakši način da uradiš quest za SMG? Uzmeš, skočiš u neki veliki grad, uletiš u kuću pre drugih ljudi, uzmeš SMG i se čekaš. I poginješ. Ovdje ima kuće da se lukne. Pukni jedan put u drapne. U balon. Što? Da će se padne, ne brže, a? Uk. Ne moš. Si ga Marko? Jesam, Marko. Ti ima kelti. Vidiš tašno, gdje je sad? Gdje vidiš? 1226 health. Vidiš tašno gdje dropa sa tim healthom i ako ne stane health znači ga neko će. Pa idem ja tamo. Neki ću. E? Čudno, brate, nije li kad ćutiš za to? Će čunje. Krug. Lije da dropu. Ajma da očekujte, pucinjamo kod dropu. Dropka se počeli pucaju na te majke. Dropka se otvori i... Kotonska bomba. Šta to legend da ga dropava? Automatska puška. A to ona je Skara. Skara. Mnogo dobra puška. Ja sam tu i... Konjak veču sa tim u jednoj partiji uze 3 kila. Puška jeste dobra, problem je samo što... Nije SMG, ali nema veze. Evo, ovamo se gradi na S. Gde? Baš na S. Na S. U krugu, malo grada. Tu će sad i pokrije mapa, džabe se grade. Idemo mi u krug. A oni će polako... Ajde da se ne vide baš dan, jer dajmo malo unutra. Lekićki diša. Lekić ću pričaj, komuniciraj. Eno ga iskoče. Ja nemam zoom. Pucam bez veze. Eno ga ja, iza drveta su. Trice su skočili. Idu sad prema 165. Nema pucaš. Neće, samo dan desu. Džabe da pucam, nemam zoom. Samo ćemo dan položaj. Lekić ću komuniciraj, jebem ti. Ne čuješ se, Lekić? E? Sad ja čuješ. Ima desno u tebe, Lekiću, jedan. Da, i to baš blizu. Pucam ga. Odakle se pojavi, debil? Uči za drveta. Nisam ih vidio uopšte. Raj. Što ne komuniciraš Lekiću, brate? Nego samo ideš na tamo, niti znamo, valjda da padamo sve raj. Pada moj. Pa kaži, idemo na njih, tako nešto, ne začuti sam. Koji si bio? Gde piše ti? Piše kad ubiješ. Peti, dobro, uradio sam kasno. Meni za top 12 još dva puta mora pobediti. Čekaj im koliko puta trebam ja da budem u top 6. Kako izlazite sad odavde? He?
kako izađete da... Ako liguje meč, automatski mi se liguje party. Imaš dole desno u ćošku quit piše ili tako nešto. Bre, meni nikad ne izašao. Pa ti stisneš escape pa ideš live. Da. Ne, imaš dole u desno u ćošku. Našao sam. Dole. Ko fali? Lek. Ponovo fali lek. Gde se lekao? Da. Šta sam ja više join party umjesto? Neki ću. Šta jede? Tiš u WC šta? Da jede. Da ti dignemo jednu. Da je. Ne, je, čekaj. Ti si novi pickaxe. Evo ti si lider. Kraca nije quick ready. Ko si... Oko put, da li da... Kad neko on ready, meni on ready. Da gledaj, ko si level na tieru? 7. Dobio si... Piu. Ja sam stigao do 9. Zašto nema ništa pametno? Nema ništa pametno, sve... 11. Do kraja. Možda neko. Najlakše da se uzdikio sa SMG-om. Što kaže da ne... Ne, sam ti biti. Mi iskočio neko, mi niko jedno što nema. Ja sam preko puta u... Imam oružje ako nemaš ništa. Imam spike te. Imam i ja. Preko puta sam u šopu gdje su brdići. Čest? Ja čujem, ali ovo čudo je toliko veliko da ne znam odakle se čuje. Evo ga. Tu sam plavio. Plavio sam od trepli za ono šok. Ne idem. Viš kad bi našao ovaj čest? Ne vidio sam, neće vam. Ja sam našao zelenu pompu. M-ku. Nemam ništa zeleno, sve je bijelo. Ja imam samo zelen pump. Imam šotku, salt rifle i salen sa svima. Sve zeleno. I slurpi. Nije zeleno. Bio sam tako, tu u kući sam izlutovao. Ajmo ovo vam. Ovo je zeleni pump. Dobro je pump, onaj action. Gdje ovo vama? Niko nije skočio grizi grab. Uplašio se kad su vidjeli gdje je lutao neko. Gdje je neko ovdje u ovoj kući gdje sam ja, neko u ovoj kući gdje sam ja. Gore je kod česta. Koja sti boja crvena? Lala dok ja stigu iz tamo. Gore je cepa česta. Uzeo je česta.
Jel imaš čim da putiš u nezim? Imam šat. Evo idu dole, idu dole. Pa odma. Ne, pucu sam i ja. Odme umro. Umro sam pucu i ja, nisi samo ti. Da, ali u smislu nije moj, nije niko živo. Nije bio da, ne. A, to. A imao je shield do duše. A, pomaš se bre. Mišta, to je Grizz igrao ovo čišćem. A mislim, to je... To li nije imao ovdje? Je bio neko ovom. Gdje očišćeme, pa nismo toliko brzo. Došli. Neko nekom nastavi na onu kuću pravo. Da, ja ću vam. Ovdje ima čest, ne bi sad. Da. Šta kažeš? Da. Čuje se čest. Odmah posle vremena. Što? Daniel ima... A, već imate štih, vas dva. Mnogo rano. A kako se zove? Možda će mi pokupiš posle posle. Ko ne, ne posle. Gde si već čute čas? Prvo kreće za 3 sekunde. Još gore, a me zabavaš. Što si tu cepao uopšte? Pa nisam znao da smo pri zemlji. Najbolje cepi si i čest. Jesi ga cepao? Izgleda da jesu. Bravo. E, sada krenuo. Slušaj, svakom se desi jedan put u životu. Idemo. Ja se sjećam kad se tebi desilo, tako da... Ja nisam znao da može se cepa. To je razlika. Pa vidiš, ja sam bio ubeđen da nije tu zato što se nije čuo kad sam stavio ispod. To je razlika. Što se vi fino razgovarate. Loot. Pravi spred nas. Sniper, pa, pa! Nema veze. Ja. Ja te neko puti. Danile, ne mogu preći buku. U mene nije pucao, ne znam odakle i ne znam koga. Ovdje čest nije lutovan, sad trola. Bro, vidio što sam pao na noge. I sad ga bude snajper. I to u nevicu kruga. Sad je i Daniel kod noći s čima ovdje snajper. Ba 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 ba. Uuu, legendary snajper. Da. Ne, daj to ono. Može. Dva shielda. He, daj mi heavy municiju u Axova da te ne opucam za nju sad. Ali ima još jedna. Šta je to? Ne znam gdje. Možda. A negdje su štekali. Prije nekog pojma. Sviđa mi se ova pozicija. Ova brde. Uram, fali. Tu li nam fali.
iznad vas. Sada im kako ću vas ići dole sad. Mislim gradi. A, rado bi ja gradio kad bi imao sa čim. Ne baš ništa. Nisam stiglo da isfarmo nijedno drvo kao čovjek. A dobro, u krugu smo što se skirati. To su se oni mali. Evo koji ima mali šilde, ne ponese ovo. Ljuti, on će nas tako. Ja ne, imam prazni slot, tako da mogu ja ponese. Šta ima? No, onaj mali šild. Na šildu imam ja dva mala. Ne vezi, ponesi, pokuši dok ne zasakam. Uzi sam ja, uzi sam ja, i ovako imam prazan slot, tako da bi bilo ništa. A onda prijet se odasno. Onda mogu i da dam rane to. Drop. De. Ne vidi se. Ako ga vidite, kažete samo u kom pravcu, ja ću ga pucati, imam prugušivač. Ne znam, ono bi ja imao... Ja pištaj sa prugušivačem, mislim. Ali malo istražimo ovaj salt i spring, da? Tu je neko bio na kući. Ovdje je neko bacio šotku. Da ste vi, ja sam u gradu, vi ste... Ovdje se ratovalo, brate, oružje je do mile volje. Da zamenim šotku. Oći deda malo. Gore su otišli na brdo neki, gdje su sišli iz brda. To je greko da su sišli. Šta je to plavo? E, to mi treba. Da li ćeš epic pištoću ili ne? Ništa ne vidim na ovom monitoru i brzo... Gore, pazite, desno na brdu. SV. Lokacija SV, brdo. Vidim tamo gore skroz, njih četvorica grade nešto. No, ništa ne vidim. I kucu na nas. Snajper. Imaju snajper. Gde su, na SV? Da. I ništa, brate, na SV. Skroz gore na brdu. I oni nisu u krugu. Pazio sam neko sam na nas. Krijte se iza drveta. Korisite ovo stablo kao... Ovdje brano vidite. I više naprijed. Ovdje je čest uzet. Ima nešto zeleno gore, ne znam šta. Ne možda, trči, puši dalje da nas ne stignu i sa snajpe. Htjelo li da stanemo u neku kući svojih gdje se očekam iza zida? Ne pucaju sa njegovom ispred nas na mnoje. Gdje ste što radite? Luta. Pazite sad leđa, oni nas vratno prate, oni majmo. Daniele, idemo. Tu sam. Negdje kad bi negdje, što kaže Duni, malo kućica, negdje bi da se sakr. Evo ispred nas ima neke građevine. Pazi, možda bude tu nekog, ima 24 ljudi još i tamo su samo 4, znači još 20, manje nas 3, 17, negdje su još. Ovdje, ušteka. Trap. Imam i ja. Ono znači, imam ništa ovdje. Čujte, trapo je za kraj, pa ako bude ono ko što sam ja igrao. Ušuljam u bazu i postaviš trap i cepaš bazu, ali pa... Kaj se sakramo, bre, ne ide. Uuu, ovdje će bude ovaj seks, na kraju krug na mostu. Ćemo da siđemo ispod mosta, gdje ćemo, što se radimo? Ostanu to gore. Ha? Moram negdje neku poziciju da dođe. Jebena pozicija, ajmo s druge strane mosta, ili? U sniper neki. Ajde s druge strane, ajde s druge strane. Ajmo, ćemo...
od ovde dole da prođemo ili... Uuu, vidite onaj tower tamo. Ono nešto građeno. Na S. Nije. Jeste građeno. Jeste građeno pored njega, ali nije tower, nije se građeno ovom tower. Evo tamo. Ono tu ima vratno pleri sad. Sve ovo zatvor. E, pored nas. Dakle. N. Aha, vidi ga. Mislim da ide još neko od nekog. Idu s mosta, idu s mosta. Ubio sam ovdje. Idu likovi s mosta. Ja. Smako me. Kako? Stoj tu. Da, iza mene. Na, ne. Da. Ovaj sam ostan što ulazi, a ima pucanje ovih drugi. Ma ne vidim. Ne znam dakle pucaju. Tamo gdje se gradi ono bilo. Ovamo su na E negdje, na NE. Kad izađeš levo danas, izađeš, na ta vrata sad baš. A to je najlikši. Stani, ne beži man. Čekaj, duđemo unutra. Daj mi... Ne. Beži, nemoj na vrata stojiš. Pokušavam zid da stavim, dođu vam. Stari zid, tu ima trapovi moji. Uđi unutra. Kako ste spike trapove stavili na zid? Nisu, pa nisu bili za na spike, bili su za zid. Ovo je cepa, samo će dedi to. Idu. Ja nemam kako ne došli. Gdje su? Imaš li koje pravo? Evo ga li. Ovdje. Bravo. Da sam ko maši. Dobro, tamo što je bilo. 30 tamo stavo. Što ne uđu unutra? Sad će uđe medkit. Da će dođu u trap, što misliš? Ne, ne zanimljati. Ne vero. Ne vero. Ne vero će napisati tamo. I da uđe, treba da se nabiju u zid da piši. Ne, dovoljno je samo da priđe zidu. Ne mora se nabije. Trap radi koliko je ono visok zid, toliko radi daljinu. A ovaj neće puca ovoga što raketira ovaj, tamo osta. Vratio Lekić? Hoćeš li reguliš? Živiš? Vratio? Pa ste se završili? Jesmo. Pa hoću. Ko je ovdje ta bačina? Jebe, Krista je luta u krugu. A vidiš li, niko neće duđe bačina. Daj livu i debri, kliknite redi. A brate, dobro fight to je on. Dobar fight, stvarno. Zašto? Koji smo bili? Pet. Pesni. Dobro, dobri smo. Ne mogu da sam ga promašao. Da sam ga pogodio ubio bi, ja njega, ne on mene. 26 kratno ostao. Ja ga promašim sa šotkom. Da se vetrani... Ništa lijepo, postavi marker gdje hoćeš da idemo. Marker, da.
Pa to je bilo veoma korisno. Nije jedan od tjena, jedan kraj, mape jedan, drugi kraj. Kud znači? Ne, ne, ne. Tačno prelazimo isto od naše do kuće. Mm. Ne znam koliko je pan. Uja, ali... Gdje ćemo? Nemam pojma gdje ćemo. Ajmo ovdje. Lale. Okej, okay, ima šanse da ste imamo da uvijete ove tamo. Učira. 3, 2, 1, jump. A što ima tamo uopšte? Ima neki... Znam za ovu žizu, ima kula ona i one zebance i mušću u fizu. Neki poligon za nešto, kako biješ, se ne sjećam. Nikad nisam ubio. Gdje ovo sam skakali u onu šumicu gore, sam s tim skakao dosta puta. Gdje kula. A on, otvoriš mini mapu da vidiš ove starice i kako imaš što nije način. Ima jedna kuća i to je to. Ne reći. Znači što imam ušu. Likla se ovdje! Gdje sam ja teo da se tim? Ima li nas novu? Cijel tim je se teo ovamo, iza nas. Na 285 u šupu gdje sam ja teo da se tim. Znači, cijel tim je se teo. Ja sam našao pištolj sa 6 metka. U kuću nisu neko njihovo, a? Jeli? U kući su ljudi, da znate, Daniele. Tamo u toj kući ima ljudi. Ozbiljno. Cijel tim. I kuća iza. Samo na šupa isto četim se. Ja nemam ništa. Ja sam vidio bar jednog da je ušao tu kuća, ne da. Evo, puća. Ja nemam ništa. Evo, dolaze ovi iz one kuće iza. Četvorica su iza kuće. Bacio smokove ili kogod. Sve si podbiranje odmah. Ma kako da ne isti da nam toliko brzo skinu? Ali malo nešto bar. Dobre oružje. Ne mogu da uzmem, ne mogu da uzmem. Ma brec. Ma ne mogu da uzmem. Ne mogu da oružje bre. Nisam ovo kliknem na oružje. Nema šta kliknem, ja stisnem še. A nisam mogao drveta jebeno da uzmem oružje. A sad biram ja da se skačem. Ovo, ovako sam ja ću na kraj mape skupio. Ja sam dalio 105 damage-a, tako da... Ja nisam radio ništa jer sam imao piju. Ja sam imao 5 metka, šta da sam tu radio? Znači na kraj mape smo stali i dva tima skupio. Vrta. Red ja ću. Prošli put sam dobro prošli kad sam ja izabrali da skačem. Žive duše mi je bilo celom gradu. Znači... Bez veze je ovo. Bude bez sekund. Jedan. Nema ga. Može pas. Thank you.
vežbi i sukobljaka. Ima jel. Tu, taco. Av, av, av. E, nervira ovo sad kad imam preživo na telefonu instalirano, preživo pišti. Da pre... Tres... Ponovo prolazi preko ove naše kuće. Vidim lajkić već iskoče. Žem, žem, a gde skačem? Uuu, znaš ti koliko je skočilo njih tamo po zadnji? I na to brdo išće. A, tamo prema Lekiću. Nam Bog da. Na brdu varijante mi skopio, minimum. Aha, ko kiša da pada. Lekić je pao na kuću. Nemamo još uvijek nikog novi kuću pored, imamo šancu. Dva kiša volni. Ovi ovaj kiševe mogu da se ti malo brže... Ja odu u podrom, pa šta mi bogde? Ne, ja sam cijela podrom. Na trap i to je to. To je to što imam podrom! Mogu da nabijem trap u dupu. I da se ne trtim i kažem jebite. Ovde nema ništa. Juzo sve Lekiću. Plava šatka bila dole, ja. Lekić i buši. Bleh. A ima nešto tu kuću, si stavio nešto? Prvu stvar što sam vidio, to sam uzeo i to je to što je... Trčimo ovamo na šupu. U nadi da dobijemo još neko. Ja imam pijuk. E, Lekić ide ponovo na drugu stranu, ono su na nas. Gledajko gore ima ljudi. Čekaj, nemamo još svi ni oružje. Baš. Bar doje šupe da trčim, da vidim ima još neko oružje za... Da se sklopimo, bar za pojedno oružje. Ja imam da ti dam pištolj i imam jedan automat. Ima šatka, debela. Ma ima veze, ali ako imaš ponesi i dropu i gledaj šta ćeš. Ma da ja... Ja imam dva oružja. Ali imaš onaj pištolj i pištolj. Koptamo do kombija. Nema ništa kombija. Ajmo do one kuće tamo, možda ima nešto pod njom. Lekiću, zašto se separatišeš? I ne znam, i ja se pitam što igramo s njim. Gde si popao, Lekić, na brdo? Na brdo ima ljudi, skočili su na brdo gore. No, tiše oni odavno. Ova kuća nije lutovana. Je, daj si imam šatku. Bilo sam mi sve. I nemam dovoljno da se daš. Ako ništa drugo hoću da igram PvE mod samo zato što mogu da rušim kuće i skupljam materijale da znam da neće. Šta da rušiš kuće da... Treba nekom rušije. I da skupljam materijale da neće ništa da mu ubije. Evo je vam ovo, i ovo mi je višak. Baci što god ti je višak. Jezik ovdje. Ajmo. Ćemo u kuću u šumici. Ajde još gore ovamo, na kuće i kuće u šumici. Ajmo tu, odatle ćemo brzo da dotrčimo do ovog, ako nije lutova. Ima i ova kuća ispred nas. Pa ima, ali daleko je. Isti kurac, evo i ovdje ljepo. Sotrefo.
pivo. Treći krug za 20. Dva bela oružja i jedno ali florifica ćemo imati. Nic sam vidio bandaže, nic šilu, ništa. Evo zelena M-ka kod mene, shield ima kod mene. A ti nema shield, no. Popiš. Lele, bela M-ka. Ti neću zelenu M-ku? Imam plavu. Ja, pa onda ću zvijem. Imam shield, nosim i za još kog me treba shield. Imam još 4 komadova malo. Ja ne. Nosim sa mnom. Kad se nađemo, duzi vam oko nas peleti dalje. Super, oh my god. A nije krenuo da još, još ne duži. Loš. Ima zrava šakra ovdje. Ma jebi se. Zelena šatka, ovdje sam ja bio. Jel imaš shield ako neki? Imaš dane ti nosi. Ja imam da, one male. Ja negdje se skrpim u triku tuga. Gde je on? Jel dolazi? Znači ti bro tuga. Daniel idem na dalje. On, gde on... Neko puca ovdje. Ne, reki ću neko puca ovdje. Mislim... Gdje je ovdje? Na 105, 120 negdje se čuo. Ja sam rušio krova. Ili neko bacio smoke grenade. Prosto nešto puf. Ja sam srušio krova. A ne čuje sebe to kilomet. Jedno su na E. 75, 60. Čekaj, čekaj. Pijem shield. Ga vidiš da je? Jedno ga kradi tamo ispred. Kurac, ja sam se čuvam šilom. Tačno levo od mene, ona kuća levo od mene, tačno. Čekaj, Danilo. Sam je li? No, no, šta si rekao? Došlo na, tačno je u krugu, u onoj kući. U mom pravcu, ja ga čim, prema njemu. Ja imam za 200 stepne. Znači, E 105. Aha. Ne vidim ga. Uuu, dvojica su tamo neki. Gradi ove stepenice, se popne gore. Trojica su. Imam snajper, četvorica su. Ne dirajte ih. Ajde ubi one dole, dođi ovdje da sam ja, vidi se lagano. Na stepenicama, na E105, znači četvorica... Evo i krenuli su desno da trče. U, ja nisam ne vidio, ja gledam gde su oni, nisam ne primetio. Gdje? Yeah. Promašio sam stepenicu. Krenuli su oni. Pusti ih se, čekaj ova dva podaka. Frice su. Frice su. Gledao sam kroz sniper. Odošao na brdo, na SE. Idu prema dropu. Gde je drop? Na S-120. Ovo je lootovano. Da će neko bio ovdje. Ne mora značem želja sam ništa nije bilo. Znači oni su tiši svi tamo prema lootu. Ti treba znači da je ako imaš baci. Kažem ti jesu da je lupi. Iza nas, iza nas je lut. Lut tamo, je tamo desno od vas. Tamo gdje ti ideš, tamo je lut. Čekaj Daniel da srušim ovo, nemam više treba. Tamo je lut, da. Jesi ti pucao lut? Nisam, tamo su likovi. Kako mu vidim tel? Likovi pucao. No šta to vide svi kad neko... Otvorili su. Yes. Ja ne znam što... Četvorica se lagi će, poginut ćemo bez veze. Če se lazimo dole. Pa idemo po njih, ajde, pa. Gde ćemo vas? Češ ti ili ja? Ćemo zajedno. Če mi pogine, lagi. Oni će tamo u kuću da idu. Neće se vraćati. Dvojica smo.
4 man squad, ne vidim to je. U kući su, u kući su. Nas. Da se ne vide. Imaju sniper, vrlo verovatno. E, ljudi, ajmo prema krugu, zajebite, vi to vidite gde je krug čak. Ne, ja si skupio. Ne, samo sa mnom, ac, za mnom. Ja, hoće me ja poginem. Ne znam šta hoćeš da radimo, je ti sami protiv četiš. Sad će oni da krenu ka krugu, će idem u sledi. Mrdi malo dupe. Izgradili su stepenice na spratu, prema krovu. Prozor je zablokiran. Nisu to oni još. Te gledaš još. Siguran. Ili su sigurno krug kreće usko. Da ti koliko možeš budeš rano uvjetno na pakar. Krug kreće za 10 sekundi, ideš u kurat, mi će poginem u krugu. Ok. Jedno su 10, na 120. Neka budu deći, nas će krug da pogledam. Šta kažeš? Ja sam vam to lepo rekao da se da pogiramo od kruga i nikako da krenete. Ja bandaže, nemam ništa. Meni nije jasno što se zjebavate, brate, meni cijelo veče se zjebavate. Mi ti idete zajedno, ni bilo šta. To je to. Šta ste vi uradili? Nema šanse, već. Ne možda mu živiš. Ne mogu, ne imam za ovo jezik ili šta. Sve, čini se. Možeš da iskačiš do tamo. Jesi je poginuo. Nema šanse da ti ideš od tamo, ali ti sa tim health. Nije, ako sam nešto da ti ulazi, nemam čini se na ovoće. Ja sam namak da ti bomba se sve. Ti si jao. Za 20 health nisam mu nikako. Još se sad aktivirao krug, bije veći damage. Ja sam tako mrtav. Boga mi lekit. Idemo. Ako bi mogli da idemo svi zajedno. Bilo bi to mnogo lakše. To li smo uopšte probali da jurimo ove... Punjamo se... Jurimo. Mogli smo ih pobijemo lagano, samo se pucu. Pucamo dvojica na četvorića. Mene možda ubijemo četvorića. Trojica su bilo, trojica su bila. Da ubiješ jednog sa snajperom, oni da... Četvorica, Lekiću, mada sam gledao kroz snajper. Bre, trojica su bila. Četvorica. Trojica su bila. Trojica su bila dole i jedan je bio... Onda kad smo ih gledali. Sveno i ja si imao assault rifle sa zoomom. Ready up. Gledam, fino, viš da mi ubijemo 4. Šta ne? Si solo si ubio 4. Ubio 6, šta? Nisu bili svi na stokovu, nijem pre drugu. Su mi dolazili jedan sve. Na stok. Kad dolazi ja po jedan, može se. Ne može se ti. Trebam da bude samo pomošao po ruki, to je to. I lešiš na plaću. I da ga baciš u mas. Joo, čekaj da ne baci. Opa, ja.
Ti skaču. Ima standard. Imamo ovdje. Opet na te. Najgore prišlo. Da se uopšte stakle. Treba da namestite, ako te headshote, da bude instant kill. Da mogu te ređu samo ako je to na lockdownu ljudi. Neki ću. Da me zabavaš, brate, meni. Zašto si tišao ponovo na ljubu stranu? Bando. I kolje zubima, dobar čest, dobar plavi zub. Iši. Čekio sam ti dobi 6G. Ja sam dobio plavi snajper. Čega si ti poginao neki? Od neprijatelja, zato što niste vidio s nama ovamo. Ne, neprijatelj ubio. To bi bio nekom brdu. A ko zna da puca sa snajperom? Ako ti ne treba, mogu ti dam samo belu M-ku. Da je do 10 i opšte. Pa ne u AC. Ajde to će kod mene. Evo idem. Imam snajper, ne mogu da uzem zavoj, zato što treba da tebi dam snajper. On će... Ne može da uzme zavoj, ima snajper, on ima pun inventar, what the fuck? Imam jedno oružje. Evo ću ponesen zavoj sa mnom i... Evo ti shield. Evo ti sniper. I koje municije ide ovaj municije? Ne primač. Happy. Ako nova godina. Ok, idemo sad. Ajmo odmah prema krugu. Ajmo prema krugu. Ili? Kako imamo? Zelena M-ka. Otvorim priču. Zelena M-ka. Ovo si. Ovo će ja zelenu M-ku. To nije M-ka. Isi. Ovo zrajte. Evo prvi krug. To nije ni slično. Da ne poginemo M-ka. Druga. Ja. Poslao strajfo zubom, plavi i medkit, to je to od mene. Plavi snajper, bela M-ka. Bela fan shot koji mogu ti dam ako hoćeš i dim dubem. Daj mi, bar dijem još jedno ruši. Gdje ćeš pump? To je to beli pump, ubedili smo. Čekaj, evo ti patrona još. Drži. Ovo je lootovano ovdje. Ma, to je to, pobedili smo jedan belu pump. Ovo je sve izlootovano. Šajz, neko je bio ovdje. Sam jasno. Ej, taj koji je bio tu je tišao, vjerojatno isto prema krugu, tako da mi njemu idemo za leđa. Ponavljam, ja sam tu sad tijel. Jel, ovo je lootovano? E, tu, tamo, kućicu. Ano pak. Gdje? Čest. Ovo je retardirano. Da li ne brali midem po čest? Uvijek. Ćao, Veki. Ma ovo je žbun je retardiran. Ovo je žbun? Mislim, weapon je žbun. Kako je zove žbun? Mislim da je oružje jer sve tri za njim. Neka pira. Mislio sam da je oružje. U kakvom žbunu? Zaigraš ti. Mijela ti dam još municiju za snajper kada ti bude trebala.
Mhm. Mislim, bacim one up. Ujebem ti, gde ste već išli? Ima krugu. Čekajte mene. Prvo bitni dogovor gdje za to. A znam, rekao sam da me braniš dok pokupim luk. Vi ste tišli. Da bi vas te braniti da pokupio luk, mi smo sad u prvog krugu. A ti si tišao kod uspeo. Ne, ne, je baš isetljeno da nismo ne otvorili. Ajde, ovamo ima isto da šup. Mrzim od ove planine. Zonu s ovim planinama. Bilo kojoj može da čuči. Žbun ide prema tebi. Prema? Tebi. Ispred vrata te čeka žbun. A što ga nisi pustio rano? Ubi me čovjek! A što ga nisi pustio? Nišanim ga sa snajperom. Ma jeste bre! Ajno, što je to oružje, šta je? Bilo pić tvoje po materinu. O je, prepadio. Pobjena slike, evo te ja. Ja ne znam kako vam mene ubio, pukao sam tri šotka direktno u njega. U žbunu, glupi. Uopšte, nisam ga diraš. Nisi teo ga biraš, ja sam održao na nišan od snajpera i kako tamo dokinem ti ga pomiraš. A treba se da kažeš. Kako sam ja mogo znam da ga ti nišaniš i gde si ti bio daleko, ja sam mislio da spasim njega. Kako ću u šotku, no? Ovo nije šotka, ovo ti granat launcher, evo ti je hoći. Ne vidim ti da ću ovu šotku. Ja gasi mikrofon, ti se vratu, ti sam fakt. Hoću po... Treba da se krenemo prema krugu, ili? Ne, mislim, treba stalno se ide prema krugu, ali... Trenutno smo sigurno... Ima neko rakete za ovu govnu. Jel? Rakete? Ne, ne, imam za snajper municiju. Rakete ne. Imaš ti da ne rakete. Vem ti gde je krug. To je snajper neki buk. Ja nisam čuo. Pucao onaj gde ispred. Zoom kod ga nema ja. Zoomira nula. Čuješ? Tu negdje ispred. E, krov kuće, ispod kuće skočio lik pao dole. Gde je na krovu. Tamo gdje je građeno. Ništa prvo...
probuži napred, ali paći. Evo ovdje neko gradio stepenice što puće. No gdje je građeno kod te pušač? Još se puće tamo. Kažem ti, tamo sam vidio likove koji se pucaju. Pucaju se još uvijek. Onda smatrimo da vam ne vidi. Ništa. Terajte polako napred, da pazite da iđe. Koristite drva, kućite i ostale gluposti kao zaklon. Ušli negdje na sigurno, to je ušli u krug, ulazite negdje u kuću. Evo da je. Jebem ti, majko i snajpera. Pazi, probi zid ovdje da uđe. Ili kroz prozor ne digne. Ja sad to ne moju cepiš. Evo ga li, iza. A da, jedno je ono što. Ono su došli do nas, dio. Samo jedan lik. On je sam. Vidio ovaj epic sniper gore bio. I dobili smo nove questove. Ja, ali gdje šakić? Neće još. Outlive 300 poneta, jesi ovi drugi ne? Ali u bilo kom odu. Šta ti je to? 3-4 partije, to je to. Samo. A u suštini, ako budemo 5-6, to znači da su 90 partije već. Te ne preživeš samo 90 da pomru. To su 4 partije, to je to. Generalno, mi ne ubijamo mnogo dobro ljudi, da se dobro krijemo od ljudi. Mi dobro, mnogo dobro izbjegavamo. Jebiga, znaš kad treba uđiš? Ćemo stavljati našu kućicu. Izbjegavaš fajt. I zađeš na kraju. Da se stane najmanje. Ja ne znam kako ljudi puca s tog snajpera, čovjek će oni van shot ljudi. Ti pucaš na njih, on se okrene i van shot ljudi sa snajpera. Hajde, oni gradu ga i ne mišan uopšte. I bio znaš što je? Ne znam kako čitao je sve ime ili... Znači... Nemoguće je onako da to puca sa snajperom, znači... Juče mi probio pun štit i pun heal, znači iz jednog metka. Baš ok. Fitnic. Odlično, dobio sam rocket launcher. Sada mogu da se samo ubijem sad. Ali to je nešto.
parijom shot. Bar će da biš jedan kill ako ne. E, sad možda idemo gore u... Eko, bliže. Gdje možda idemo? U gućicu, u šumi. Aha, jer u malo iza. Ja sam već na putu. Proverite onaj džip, raspamnite. Raz. Imam shield, jedan. Imam raket, launcher, šotku i pet zavoja. Imam zelen pištolj i beo. Ali ovo nije raket launcher, ovo je onaj sa bombom od malo pre. Ovo što skackaju bombi iz njega. Grenade launcher. Da, ono bez veze sranje. Tek imam shield. Yeah. Aj, dobro, samo hoćeš nekome nešto da srušiš. Od građevine. Ovako, ne možeš pogodiš nikad. No, dobar je, no, pred kraj partije kad grad onaj tam koje. Imati kuću. Ili ako napravi onako građevinu, pa iz strana stavi stepen, pravi tanjir za čorbu. Eh, tu ga mu pokušaš granatu, ona direktno se. Vidite šta ima u kući, ja idemo pozadi. Vraćam se, idemo prema drugu. Ništa prije, tamo nema džab ideš. Ima obično pump shot siva, to ti treba. Ja ludo, on ima ovaj spike trap počeli da daju na sust. Ništa, trče prema krugu, 40 sekundi, gdje se čekate kar mene. I ti si dobio rakel launcher, lepo. Rocket launch. To je koja je ljudi. Da me juri. Mogu mi za isti. Gdje Duni? Duni. Ali ima neko shield od vas da mi da. Dođi kod mene. Malo da treba šta... Pa treba drva. Ovo, ajmo plezi. Ne znam ja. Oči. Mi na krov nismo bili. Okay. Možemo da uđemo u ovaj deo Pleasant Parka što drugo. Ovdje nije, ovo selo nije lootovano. Ne, neko lootuje. Eno ga je lik na N. Če ga bijemo, ne znam. Baš on vidi cepan zid, da. Uši unutra. Možda probamo se prišunjamo. Kako hoćeš? Ja nemam snajper. Ne, nija, ja imam SMG. Znači tu di cepano, tu imam bio. Vidio sam. Eno ga još jedan desno. Ovamo. Znači da ih ima tu. Ima ih dvoje ovdje skac kuću. Gdje? S druge strane je kuće te. Levo, sad kad izađeš tamo. Levo, ćete vide. Ja sam se kun. Jel su s one strane, viš da grade stepnice. Ne vidim ništa od kamiona. Aha. Ja probam se prišpojati. Da će da im se prišunjaš toliko da lajko, nema ništa tamo. Možda će mi se idemo kod te kuće, ali idemo kod te kuće.
Čečes. Digni se po ruci. Jelanju. Aj na zadnje vrat, ima zadnje vrat. Ajde. Na E, 105, to je pretočno. Ti otvorio? Yes. Da im nešto nije stalo. Evo ga lik na 75, to ti ulice. Ode prema 120, SE. Mene su gore, odnosno desno. U kuću, na SE. Da. Ima ih tamo više zvrde. Evo su likovi na SD-125, pucaju se sa ovima u ovoj kutu. Nemam ništa s primušivača. Stanite tu, stanite tu. Samo se zakrijte. Ubije oni međusobno, pa ćemo vidjeti ima što. Nebo ko će pobedi, ja? Da čekam i onda uđemo ko ljudi. Baš ako neko krene vam, a nama... Priđi uz zid, uz ovo. Ne primeti. Kad nam dođe neko sleća, koji ovako je naređen. Ste vi još ovdje? Danas. Ja se kidiš i ben ti. Ne ušao to komet. Vidim te Daniele, gledam što. Da će da i roketira šta. Da li se pobijali, a šta mislite? Gdje su se pobijali? Možeš da ovi sve u kući si zatvorene, njihove? Ili? Uleteli im ovi drugi bre, pucali. Ovo priđe. Stvarno? Davni. Če da ih bombardujemo, Daniele? Nemoj da bombarduješ, ne da im se priško. Hm? Nemoj da bombarduješ, da... Pa da ne tiš, da je vratno u Afriku. Iza, slaze iza. Odošli kod drveta. Idemo ili... Znaju snajper. Leđa, leđa, leđa. Vadi ga bemo što. Dobro. Pokušali smo na 7 helter. Šta? Malo, će ih pobije vrijeme ili? Ne, ovaj može umri, čekaj ovo ću da vidim. Će da umri, nema šanse da preživim. Ostao je da umri. Ne, umri, umri. Yes! I ostali će, ne znam gdje su ostali, drugari, evo. Ovaj će sada ga rezuje, i on će ide. Evo će da umri, on se privjezao je sad, privjezao ima, nema ništa tako, mrtvi su. Čim? Nema šanse da ga oživi. Da ga oživi. Neće se da ukruga ponovo. Čekaj, ovo mora da zgledam do kraja. Ima će preživi. Tako je već, učite u krugu. Imaju bandaže da prekšte. Imaju bandaže, ali krug sad će da počne da im više skida health. Če dugo, sigurno će dugo. Nema šanse, sad će krug da počne da im skida, sad više.
ne skida. Mislim, nije više ni prvi god. Evo, krenuo je, pogledaj kako pada. Brzo. Miši. Nema šanse. Da stigne. A imaju jezer, mora idu oko jezera. Kojom magijom će da, da priteče jezer? Evo ga, tek sad se za... Evo da tikuje na jezeru. Otišao sam jedan spam. Lako da se. Lako da. Nema šanse da stigne, gde se da stigne. Vidim da će da preživi. Kako mogu da preživi, to je magija. Desidom. Šta će da rade preko jezera, će prelete? Te grade. Gde ćeš u nebesa pravi pravac je. To vam pa dole. Drvete imate, ja idem preko celog jezera izgleda. Jel viš tako? E, tako. Ako nešto drugo, pa smo ih zajebali da ne pobedi. Ja gledali. Ubili ste nas. Te udumrli. Samo 68 smo nadživjeli. A nje bika, brzo si po game. Gdje sam očekivao da će me vide da su još tu. Tiši. Pa ja sam imao tako dobru ideju, kad ih vi napadate s prednje strane, ja da im to su sledeće da ih pobijem. Znači, ti... I oni su imali istu ideju. Zajebali mu. Mnogo su izašli napred. Ali vidiš ni dvojica, više ono je tamo. Jedan dobri finac. Provereno. Mada. Prođe blizu. Ajmo! Tu. Ali? Šta ima tamo? Kuć. Ima te reke. Još dve kuće uz reku, posle još dve kuće iza njih, još dve kuće iza. Uglavnom idemo prema toweru. Tu. Zelen pištolj. Cigla. Bela pompa. Imam revolver. Beli. To sam gotovo. Cela kuća. Ko nema oružje? Ja imam tri. Samo koću. Treba... Evo ti još imđu. Mi još ja imam sam džin. Jel treba nekom nešto? Imam belu M-ku, pa nekom treba. Imam zelenu. A moja kutica je odavno izna.
Imamo 2 minuta, krug nam je daleko. To odmah išta. Moramo da budemo brzi. I mali potovi. To su mali šil. First aid. Šta sam sad uzao? Evo mali šil da vidu ovaj. Daci. Ima neku municiju za sniper. Ne. I Daniel. Čekaj, možda sam sad ovo dobio. Šta smeti, evo će. Ajde. Možemo... Možemo prema... Tomato Town, gdje... Beše tu ime negdje onaj tunel, da? Kako beše to ide? Nemoj da skrećeš s kursa, nemam mnogo vremena. Gledam se. Ova kuća nam put. Jurimo kroz dno, imamo još jedno. Ovdje nikom nije bio zavrvi čas. Imamo first aid, ko ima first aid? Ponesi joj. Jedan. Ti imaš dunju first aid? Imam first aid. Ali ovom u gori imaš jedan. Tako. To već imaš... Ovo. Ovamo iznad. Ne mogu da se vracam sad iza. Nemam vreme. Evo ću da probam da izlupam šta. Kupite first aid ovdje gore. Ovo je drugoj kući. Imam, da, first aid imam 5 za ovo, dosta. Pa još, može da nasiš 2-3. Pa što nisi ponao? Nem gdje. Pa izbaci nešto. O bože, po polni stranje. Ovo preskočem zid. Jedemo gona. Kroz tu ne jedan. Tepano. Baš ima stepenica, nekaj nema stepenica za gore. Ovo su guli. Ima stepenica za sprat, ćemo gore. Trči da ima gore. I ovdje je oguljeno sve. Neko je bio ovamo u hangarima. Građeno. Kako nam fali? Kako je dunje?
stvarno hoće da tuđemo te hantere. Hoće očišćenje. Pa sigurno se očišćenje. Ima izgrađeno oko njih. Očišćenje s tog vas. Eto. Ko je dobio metar? Ja sam pucao drop. Ti vidiš sad kada to drop? Na SA. Vidiš. I ne možda popuka. Mora neko. Stavi prigušivač. Pazi, ovo nije daleko, može čekati da probamo da uđe. Neko se gradi tamo. Grade se. Ubiti. Češ da prvamo idemo da ih pobijemo. I idemo ka krugu. Ajde, batali ga. Batali. Gorima neko se napalio i mi se gradio. Gdje napalio? S. Palina. Aha. Pazite, sad više ne uzim li drop. Da nas vide. Nema nikoga gore, pa ja se snajperom ne vidim. Pa preselili se ne vidim. Pa smo otvoreni u ovom trči. Oni će nam dođu sljedeće kad tad. Oni što su lutovali, cepili. Zdaj će onaj doziviti. Neće. Enos. Bežem. Uči se. Pucao se s nekim. 3D. Ko zna s kim pucaju? Pucao se više tamo. A taj rafališa se tim snajperom. Više njih pucaju se tamo sa snajperima. Imaš ih na 30. Vidim ga, vidim ga. Ne znam da mogu da pogledam. Gdje će ga pogledati? Već on stoji. Zajebi. Što će izginemo džabe? Nismo mi toliko dobri, ni šančije. Gdje ćemo? Sad, nemo gore na brdo ovdje. Ili? Tu. Ba neću idem sigurno dole u... O, u ovaj potok. Da mi danas najprije išao da izgore sa brda, kako volim. Vidi kućic, Milina, tamo za nas. Misliš da stanemo tu? Uđemo u kućicu, čutimo neko vreme. Aj. Trap! Ja ne brdam iz kućice ako se kruh spanjuje ovdje. Nema snajpera. Daniel ima snajpera. Ja nema. Imaš prozor ovdje. Znači mi ništa kad ispred njega stoji drvo. Ćeš da ga srušim. Ej, epik. Mora se pomeriti. Gradili su... Grade idu na ovo brdo iza nas. Gde? Brdo N je. Tu se penju gore. Vidiš? Eno, grade. Ali vidiš? Aha. Nima video, ostanite. Ja imam prigušivač, ali na uzi. Ostanite tu. Samo će kriti oko kući. Oni će pući se. Oni će među se da puci. Ne.
Deco, pazite. NV-330. Lik sa snajperom. Vidim ga. Kad se ne bi pomerio, vidim ga. Plašim se da vidu i o nas. Ja bi da siđe vidio. Vidim ga, vidim ga. Evo ga ispred nas, lik, na 105-120. Gde? Evo su. Dižite zid, dižite zid. Jedan pao. Ti nećeš niđe. Nećeš ni ti niđe, bolje. Pazite leđe sad, onaj snajper. Leđe, evo su vama. Evo su na brdu, na S. I iza nas na brdu, no to dakle, više ne znam gde ću. Ne znam gde ću previše. I leđa. Leđa. Ne znam ti, ne znam pre gde ću više. Nisam se vidio. Baš dana je prema kućici. Ne, vidi kućici izbušena. Ne, ovo. Našli smo se u sredini. Unakrsna paljba. Aha, a mi u sredini. Nekako su uspjeli svi da se skupe oko nas. Ali ubila sam jednog. I završio quest SMG. Rekao si da abandon taj quest. Koje smo bili? Pa sad, peti. E jebi, imali smo jedne levo od nas, jedne desno od nas, jedne gore na brdo, jedne iza nas. A mi u sredini. Tačno četiri, sa svi četiri strane svijeta smo imali po jednu grupu. Ovo je bilo. Sis, nes. SMG je najbolje oružje, čoveč, ovo. Ne znači se što provalio. Šest. Dio sam. Ja sam ubio dvojicu ovde. Ovi što su pisali na nas. Jedan je moj bio. Tijelo. Dobio sam quest. Gora ne, uz reku. Nije loš, loša. Da lepo smo. Šajde gore. Prvo. Nećemo mi stigati do toga. Dobro, ako ništa otvoriš malo i šudan. Lik ispod mene, nije nijedan od nas. Ide pravo da i mi. Be, Daniel, već se teo, ja sam. Daniele. Da, probu u ove kuće. Gde ti ulaziš od dole. Si lazi na dole već.
Nema nikako oružje ovde. Gde je? Ne znam. Ja mi je pobegao. Je li bio podrum neko ovde, pokupio oružje? Ja sam ušao, pobegao me negde. Pazite. Ja ovde mogu da pretražim ovu kuću, treba mi neko oružje. To. Pam. Uzimaj, treba mi. Čest. Ovdje gore se čuje, evo ga, čest. Gde se, vi si mi neko se? Hm? Vi si mi neko još se te ovdje? Da, sve to je lik na krov. Ne, mora ga vrati. Nije mogo da li nima. Ja da negdje už tekam ide. Idemo na krov polako. Čekaj mene, idemo zajedno. Ajmo na krov. Digo je stepenice tu, ja sam tu cijepao da ješ krov još ima. Ja nemam sa čim da pravim stepenice. Dva. Pravi gore stepenice, jedan. Ko može da pravi stepenice do gore? Možda da pravim. Ovo čisto sunjam da je što. A nije. Nemoguće da je uzao čest i otišao. Vidiš rupu ovdje? Nije bilo čest. On je otišao tako brzo. Pazi, ja kad sam pošao na gore, neko je stavio stepen. Mene. Ja sam cijepao stepenice, ali nisam vidio nikog. Ajmo vamo da vidimo. I ovamo je bio neko. To je on isti. Ne može znači. Pobegao od nas i lutovao ovamo. Šta ima? Vidi je pravo još jedno. Lik se nahvatirao, luta samo tako. Ako ima nešto to se uzme ako ne idemo nazad. Anarki. Lik se nafatirao, majko mi. Gde idemo? Ajmo nazad, da. U anarhiju, u krug. Tu će jasno bude tabačina, ali... Eno ga su. Najpo. Preživio sam. Dobro. Super, što je odvijel. Pazite, ja sam skoro mrtvo čovječ. Gdje je nikad mrtvo? Ljudi je mrtvo. Uuu, davni mu, davni mu. Ko je tu sa mnom? Ma daj. Nisam ga vidio odakle. Jedno sam ubio i drugog sam davno. I treći je završio s nama. Pokušao sam i uvijek da downem. Ja nisam imao health, džabe. Ja sam bež, u suštini. Ajde, još jedna je bila brzinska. Sada nekaj sine, broj. Čemo, ono je naša standardna kućica. To već je počeo. Evo, da je ovdje. Avtobus. Evo, može.
failovo sa tenjem. Hvala. Ovo ako vi često i kad se otvore ne bi mogli da ruk razvijena jednu mapu. Tam je tu kod. Ja zvanu M-ku. Trenutno i pedal kaže. Imam onaj SMG i imam pompsi. I imam bombu, ono što igraju. Proverite kamionče i trčivo prema šumici. EVMG. Ima, čest. Šta ima u česu? Ima siva ona puška, a treba nekom. Prijemam samo M. A to ti isto. Amunicija, Daniele, da je amunicija. Dobre. Ovo do kraja da se... Uvijek ostavi jedan hit, ne bi srušili. Yes. Проверите кучицу, я че оно позади и круг. Našao epic, epic shot. I još jednu zelenu ponosa koju treba. Gdje ćete brovam? Nazad, nazad, nazad. 10 sekundi kreće koji. Treba nekom zelena shotka. Automatska ili ona malo? Automatska. Ima. Deset bandaža. Zelenu M-ku. Epic shotku i zeleni SM. I ovo je jedan pot što mi je ostalo od Danijela.
Na N, E, čovjek. I u gradu. Aha. Ispred. Evo, trči 75 je sad. 75, E. Jel ga vidite? Zašto ispred nas? Vidim ga, ali ne znam kako da ga upucam, kad on se krije, mrda. Trčite za njim. Jedna možda sam. Ne vidim njegove drugare. Vidio sam. Jok, nije vidio tri čovjeka koji trče iza njega. Sad se stani za drveta pa će nas pobije sve. Nije trče i dalje. Sniper. Znači ima druga. Mi se trčimo na njega kurti. Gde se zagubi jebote. Ja ne tamo napred. Uaj, kako bre, tako brzo? Pa to što je bilo ispred nas, što ćeš? Sniper... Leđa. Gde je leđa? 365N. Druga to, viš tamo odiš. On fali ovdje. Ano, viš, grade se. Beži. Imam bandaža ovo, da dođe sakra. Pazite, to ispred je isto onaj lik, što smo bili za njega. No ti što, metri. Dao mu se sakra, evo mogu ih zidova. Pa smo šli da se krijemo. Bara radi tamo sa snajperom već. Samo teri zajedno. Jel ima neko mesto u inventaru viška? Ja jedno. Evo ti ovo. Nervira me sam inventar. Neko od bandaži kod tebe da ti. Neko bi tu pravio, a? Da to je što sam... Ovdje se počinjava neka bio. O, nisam sa što na sniper, nisam sa će da dođu iza nas. Pa ne znam gdje. Ovdje smo sad najebali preko jezera. Ni u ludilu ne idemo preko jezera. Si lud? Idemo okolo. Idem da uzmem čest. Jebote čest. Ako, idem uzet ću čest. Branite vi preko jezera. Kurac, otvaren čest. Nekad sam išao na pola jezera i jezer završiti. Tu je ova voda malo dubla. Tako je. Ja nemam nikakav zoom, ja ne mogu da te branim i da hoću. No tere. Bao! Lijevo, PDS. I zašao sam, bežu. Dobro, ovaj vodopad ovdje je 3 metra dubok. Jedva se vidim. S druge strane, što su bili tamo, imaju se. To je, nije problema. Nije nekde vrzme još ovaj blizin. E, da li je li izlutovano i to? Vidite, gde je ovo? Ja gori čest izlutovano. Ne, to je sad tu vrlo sve izluto, gdje god budemo išli napred. Ispred nas. Imamo da udarimo kretnicu. Ne možda udarimo kretnicu, kreći krug za 10 sekundi i diši. I vozi levo. Naprati sad pravo linijski, pratimo liniju. Čuli D krug. U
Ti kaže, prati samo belu liniju. Ko je crven? Ti si crven. Ja direktno pratim liniju. I će prođeš direktno kroz zgradu. Ne znam kako da doš ovaj. Snajper. Nemam bolje da je kurac. Če pogine od kruga i on. Ne znam, ja vam tačno dakle, ali sam. Snajper. Uće me. Ajde, moguće da neka budala sad puca sa snajperom, treba živ kruga. Ti dobro jest, pređite samo vamo i trči taj. Stiže nas krug i njega ti stine krug, sad će ga se očekamo, mora da dođe kod nas. Uvjerujem ti koliko brdo. Kako ćemo njega da predstavljamo? Tunel, tunel. Da, drugi prane tunela je sigurno. Kurac. Nije tunel, je van krug. Brdamo. Nije bre, druga strana je u krugu, šta ti je? Figuram. Pošće. Evo, u krugu sam, čak ne mora... Može se popnu ni stepenice gore. Evo, izlupano ono nije. Neko otvori ovo. Nije sve ilupano. Čestovi, čestovi, čestovi. Ovdje negdje ima čestovi. Evo. Ja sam gore ni stepenice, kad se penjete pravo gore. Što stojim na vrat. Obezbeđujem gornje vrat. Kupite metki dan, ali bežim u kolici. Če ti gore kod meni ili da siđem dole ja? Idem gore. Imam 4 mala pot shielda, dođi dan. Nemoj se više ispred mene, možda ako otvori vrat. Da, ja da si zašil. Jel ima neko rakete za ovo? Rakete, imam rakete. Evo ti rakete. Bazite rakete i neko snajper. Snajper, ne. Mislim, ne mi. Neko puca se. Moram da izađem. Samo duže po krug. Ko drveta. Drvo je u krug. Sada pazimo da nam neko ne izađe za nama. Napar. A da, a gde ćemo posao, da, to će da vidimo. Ovo preko tog brda negde snajper. Gledaj se čuje. Ovde ne vidi nas. Ajde izađe da te vidi. Nije, ovde sam u bušu. Da mogu provarim ovakve. Lomaš, negde. Uvijem, ali ne vidi. Eno desno od nas. Na N15, N20. Pada ono sranje i tamo su ljudi grade zama. Ali odavde sa SE negde snajper, tepa. Pa imaš ovamo snajper sigurno, je bar jedan. Ne mrde da. Ovo ovamo se otvori. Puća još. Svema da ide krug. Pazite da vas ne vide. Ako vas vide, ovi će nas pogledati. Evo. Ugradim. Lutovali i vratili se. Na 15. N15. Vidite, nije mali građaj. Aha, i bio se tamo. Viš da lik napravio stepnice do njih. I bio se, pucaj. Ali mogao da srušim? Ne možda se dobaciš sa time, do njih. To nije raketa, to je one kuglice, što ključe ste tebe.
jeste kuglica, može putaš u bazu. Pa građu. Možeš, a treba se dobaciš. Jebem te, ti si u krugu, a mi nisam. Izašao li, krenuli se po ovom. Ulazim u to šta god bilo, ta građevina to. Tem ti mater, glupa vrata. Ulazite vam, ovi si dalje pucaj. Čest. Si lazi do. Evo ga tu. Daj negdje se krijemo pa. Tu je gore snajper. Uf, šta je ovo? Iznad nas, iznad nas. Tu su gore se čuli. Tu je snajper. Ajde vam, ajde vam. Dođite bre. Možemo da priđemo sledeće. Čekam, morao sam da lupim čest. Jebao te čest. Morao sam da lutam čest zelena kao ispao. Još jedan se čuje. Ne mrdi tu. Eno su na NV 330, vidite. Preko zida se vidi. Dođu vam zida. Eno grad. U, drop je tačno pored nas. Može ovdje da ispravimo srček. Šta se vremu svima, što grade pravo od nas, ne tamo se nešto gradi, jel? Pa ja ne dođu sledeće tamo do zora dok smo mi došli. Nemam trapove. Nemam i ja. Ups. Stavim ti tu. Mislim da pucaju na tebe. Puca me. Sniper. Si luto? Eno ga ide, eno ide. Ide lik. Imam bombu ono za igranje, sad ćemo baci tamo. Da priđi tamo god luta bacim. Razum. Kupite te lu. Imaš zavoje. Nemam ništa, evo ti dajem na milicije. Kako beš, imaš zavoj sad, ti da odanje. E, treba da bežimo odavde. Imamo još 50 sekundi. Zalečim. Budite spremni za tarapanu. Budite spremni. Prešite te daže. Imam 15 komada. Sada preko brda da idemo najbolje. Misliš? Da. Moje se prot. A, to je zdigo čekaj. Ako ja preživim, vi dođite. Ja preživim i vi će pričati. Krug za 6 sekundi. Puš. O, se zvolim. Imam tu u stepenice. Ispred nas obušuje. Obušuje, ubi ga. Če ja spavim. Kaži, akurat da ne može da mi kaže ako me... Mislim da ide iz... Gađava s bombama. Ima.
likovi su se sakrili u bušu, glupom nisam ih vidio. Dobro, bili smo sa drugi. Mogli smo da ih pobijemo. Ne, ne. Ega, neću više. Neću nije. Evo spavam. 2 sata. Tačno. 8 kilo, još 8 na pal za quest. Sutra. Ništa, lako da će da. Če, šutra, prije šutra, puć. Bože, bože. Ah. Yeah. Otido sam ja.